Zoki. Ti dođi. Ti ovamo, sine. Zoki, ti tamo ne smeš. Svako dobro delo, jer si milostiv čovjekoljubiv Bog,
Господу се помолимо. Господи помилуй. Господе Боже, да живи сапутник Богу патриарха Авраама в Месопотамии, кој беше послан да роди невесту Господину своме Исаку и отпринуте он преко закота не воле пронаде Ревеку за зарушницу, ти сам благослови за ручење ове слугу Твоих Никове и Сузане и утврди Никову задату речу чврсти и свети Thank you.